Danas smo Impadin i ja odlučili da postanemo bokseri u Robloxu, znači na 24 sata. Impadine, da li si spreman? Samo mi to reci, halo? Ja šta sam nego spreman, vidiš pa, da sam ih počeo sve udarati. Pa ovdje. To je najvažnije, halo, dođi vam, sad ćete udar bokserom, majmune jedan, znači nemoj, slušaj me ovako, šta je fazon ove igrice? Kao što vidiš imamo ovdje ove kao botove, razumiješ? Znači moramo njih da udaramo i da zarađujemo pare i da se upgradujemo i da postavimo sve jači i jači, razumiješ ti mene, halo? To je u pitanju. Pa to je u pitanju, ja sam zato profesionalac. Pa to, pa ne znam da li si profesionalac, ali gledaj šta ja radim, znači ja imam već para koliko hoćeš, Roki, koliko ti imaš, samo to reci. Ja imam nula, 16. Kako bila nula, kako, šta 16, šta 16? Šone, ovo nije bot, ovo je onaj buli, onaj što udara djecu. Buli, znači, pa dobro, ne znam ko je, ne znam šta je, uglavnom bitno je, znači da mi ovako ljudi moji bukvalno treniramo i sad šta onda radimo kad skupimo malo para, ja, jeli? Stani, ne znam, nija čovječe, trebao da bude ovdje negdje shop, a stani, evo imamo rukavicu, kliknijemo na rukavicu i možemo da idemo na novu rukavicu, znači na novu rukavicu, gledaj, ja imam neku ljubčanstvenu rukavicu. Ja imam tri rukavice. Imam i ja neki, ne mislim, više nekih rukavica, brat. Evo ja sam ekvipovo u neku. Oj, pasite ovo ljudi, ova mi puta 6 donosi, znači ne znam kako. Ova dobra. Uglavnom, gledaj ovo sad, kad udaram, znači po 7 dobijam, koliko ti dobijaš? Isto, mislim, ista ja, rukavica. Ista rukavica, jel? Jel ljubčanstvena ova neka? Ja. Ljubčanstvo zelena, to je ta. Dobra. E sad, slušaj, kad skupimo 650.000 coinsa, možemo da idemo možemo na novi level. Dalje. Tako je. O, vidi ovih velikih ovamo, Roki. E, vidi ovih velikih koliki su. Evo ovdje ovi međe. Ultra rare, idemo, koji šta sam ultra ja rare? Profesionalac. Šta ultra rare? Ja otvaram. Pa što ne govori školju ultra jedan. Ultra rare. Halo, e ljudi, ne budi jel 5 lajkova na ovom klipu, pa nećemo pričat s vama, jel tako im padne da nećemo? Juj, što imam sreće, uopšno da nećemo. Pa ljudi, govori, ovo obavezno, nemojte me zezat. I da vidimo, molim te, daj nešto dobro. Cat, uj, 27 ja, dobijam pa, ja ne šone sad. Pa šta se tvorio ti? Koji jaje se tvorio? Dva zeca i jedno cijelo. Jel ovo on 500? Ja, pa koje će to? Evo, rare sam ja dobio, znači cuku, dobro. Ajde, molim te, daj još nešto dobro. Ovog bulija ja sad ubijem, znači o, opet sam cuku sekundi dobio. Ja ovog ubijem, znači ovog prvog što ima 1000 helta. Bukvalno je jedan hit, ja. A ovaj već malo više, ovaj bully, znači za njeg treba više hitova, ali nema veze, braćo moja, nema nikakvih problema. Reci šta je, govorim, molim, mi ovako kad udaramo, znaš, ja? Mi dobijamo ove rukavice, kontaš? Pa to je to onda, to je to, stan ono, da vidim šta random sad dobijamo imam. Poneku rukavicu. Šta sad imam, stane, ovo je puta tri, pa ovo je sve loše, ljudi, ovo je sve loše, je put, znači, meni svi dalje puta ovi najjači. Puta 10, kako to? Pa šta ti ja znam, slučajno dobio. Ma sam ja udaram. Moram ovdje, znači da udaram, da ubijem brašto u ovom majmunu. Ajde, Roki, ajde, gotov, kako sad ili nikad. Preko 16.000, ti? 24. Kako ba 24, Impe, kako 24? Koliko praviš udar? Nemoj mi to rad, halo! 42. Kako to čovječa, ti ima... O, Impe! Halo, šta? Imam preko 55.000, Roki. Pa kad sam ti ja pomogao konjino jedna. Čovjek pomogao, došao udario dva puta. Ja preko bar hvala. Ljudi, poželite mi sreću, molim vas, znači nisam dobio na 70.000. Uj, dobio sam, znači, crnog međeta nekog. Opa, critical hit, idemo. Impe, bam, molim. Black Bear sam dobio neki, mislim nekog majmune. Halo, iz jajeta od 45.000. Oho, 34 po udarcu. E, sad je već druga priča. A imali sam šta drugo kupit, nešto bolje. Šta je ovo? Pa vjerovatno da ima, ne znam, ja sam kupio sad jaje od 45.000, tako da idemo lagano. Ljudi, obavezno nam pišite da li želite još ovoga, zato što je meni zanimljivo, pogotovo, mislim, svaki simulator je zanimljiv i za igrat i za gledat, ali ovaj mi je nekako baš zanimljiv, tako da ono, ajmo lagano, lagano, koliko para imaš? Ne, sad sam kod jaja. Kod jaja, aha, pa koliko para imaš budalo jedno? O, Impe! Para imam oko 60.000, šta? Halo, uspio sam znači neki kombo uhvatit, brate. Kombo? Kombo, znači ne možeš da vjeruješ, znaš za sekund sam ubio lika, znači to se zove profesionalizam. Ajmo. Opala Šone, znaš šta sam, upgradeovo sam peta. Kako to? Podeš, ako imaš više peto, adeš ovam, upgradeuješ, imaš šanse da dobiješ. Ozbiljno, koliko sad imaš pudar ti? Sad imam 56, koliko ti? A stani, kako da ih upgradim, ne kontam, ja imam ekvip i anem ekvip. Uuu, evo ga kombo Šone. Tviješ ti mene čovječ. Molim. Pa kako da ih upgradim? Eto, tu imaš craft mašina, piše.
Djebola, niže ja to ne vidim, ljudi moji, znači vidim neki katanac. E, pa bola je malo to zlatno tamo, eno kraft mašina, vidiš. Aha, ovo, nije ovo, zajte me nešto, sa zvijezdicom. Sa zvijezdicom. Nemam pojma, ljudi, ja dok ovo nazivim treba će meni godina, ali ne... A, ovde! Aha, joj, šta sad urad? E, halo, šta misliš ti, evo ovako ćemo, ajde, daću ova dva peta. Ajde, daj mi kritikal hitove, molim te. Dao sam ova dva peta, joj, valjda sam, stani, ja sad, kako da znam, jesam u plusu ili u minusu sa ovim, a? A, pa moraš imati više istih petova i onda imaš postotak koliko će šanse da dobiješ petak. Ja mislim da sam se zeznuo, ljudi moji. Mislim da sam se zeznuo, ali ništa se ne skrati, imam preko 100.000, tako da... Jeste izgubio peta, bogat. Ma šut, ništa ne govori, molim te. Joj, dobio sam poga. Hog, ej, hog. Halo, čuješ ti me? Jel to dobar ili loš? Pa onako, loš. Ja bi rekao. Ajde, još malo. Ja bi, ljudi moji, ja mislim da sam dosta manji udara. Čone, ja skoro ubio ovog od 2,5 milijuna. Mislim dosta slabije udara. Bogat. Čekaj, eto i mene. Nemoj sad. Dobro, neću, pusti. Skoro ga ubio, čoveče. Koliko udarcu dobijaš? Ne znam. Koliko imaš para? Jaj, dobio sam, imam 337 hiljada. Ja opet koga dobijem. Kako toliko? Pa ubio si ovog majmuna, e. Ubio ovog, ja. To je to, ti ubijaš još jednom tog i to ti je gotovo, znači kraj priče. Neću odu jaje da otvorim. Evo ja udaram ovog majmuna, znači ajde molim te sad da vidimo da ja dobijem nešto para, ljudi moji. Znači sljedeće jaje posle tog košta 75 milijuna, ja bih rekao, a? Pa mi nije to loše. Pa šta bila nije loše, pa to je preloše majmune, jedan znaš ti gdje je 75 milijuna, jeste li učaj? 75 milijuna? Ja bolam, pa ja ne mogu da vjerujem. A šta u upgrade? Halo, klik će im koliko mu dala. Jel, konju jedan, pa ima ovdje upgrade i možemo to kupovati. Gdje su upgrade? Evo ovdje, znači... Čekaj, sam da ovo gubijem, znači ima još milijun, tačno, znači milijun, tačno, helta i gotovo je, ljudi moji. Uzet ću još jačinu. Koliko si ti para dobio za ovo? Uzet ću još coina, aha. Koliko si para dobio? Ne znam, ne mogu da sjetim. Kako, bolam, ne možeš da sjetiš, bolam. Joj, pa imaš da klejmaš gore, kip. Joj, čekaj, bolam, mene su prsti već zabolili, klikte iću. Ajde! Klejmaj gift, budalaš. Čekaj, gdje je gift? Evo ga, ubio sam ovog. I joo, imam sad 280.000. A, evo ga, ready? Klejmamo ovo. Magical gloves! To mi reci, joj, kakve sam dobio, Šone. A gdje si ti sad? Puta 17 rukavice sam dobio. Vidi ovo impe, neki zeleni kojim si ja kupim ovdje. A, gdje mi reci, jesi dobio kakve dobre rukavice, ekvipa? Da, sad ste reći, nisam, sve je u meni isto. Koliko dobijaš po udarcu? Ma ne znam šta bi te rekao, čekaj, hoću da vidim gdje si ti vidio upgrade-ove, vrati. Aha, evo ovdje, bala vidim, piše upgrades mi nekom tamo. Znači sad sa ovim ljubičastim dobijaš to. Šta uzeti, znači uzet ćemo ovo, jel tako? Koji sa ljubičastim? Aha, jesi ti uzao, znači brzinu, ovaj walk speed, jesi uzao? Nisam uzao, sam samo jačinu, coins i tako to. Ja sam uzao snagu, coins i uzet ćemo evo još snage i to ti je to što ja, mislim šta ja mogu da uradim. Evo mogu i ovo malo da upgradeim. Našao sam ovog od 2,5 milijuna, ali na njemu piše puta 5 coinsa. Znači njega kad ubijem dobijam puta 5 coinsa. Čuj to! Znaš koliko coinsa dobio? Koliko dobio? Skoro 2 milijuna. Nemoj zezat. Samo što si ga ubio jel? Ja. Au, Rocky, svaka tebi čast, nema se tebi šta reći, ljudi moji, ajde, udaraj, znači glavom, ako treba laktom, znači, moram ovog što prije da ubijem, da pokušam, ljudi moji, da stignem im padne, ja imam preko 300.000 coinsa. Ja sad tebe čekam. Koliko ti imaš? Imam ja preko 2 milijuna. Au. Rare idemo, kakav pet. Što otvaraš ti? Ova druga jaja od 45.000. Jesu, aha, to. De vidi gore, stane, eto i mene da vidimo kakvih još tu jaja ima. Samo ovog majmuna da ubijem i to je to, ovog sam ubio, imam preko 500.000 što je vrh. Ovog ćemo udart onako usput i ovog ćemo udart usput, što da ne. E sad, jesi išao gore da vidiš koliko košta je ova druga jaja? Ovaj puta 3. Vidi gore impe koliko šta vrijedi, ma neće ovo, znači ni skoro, ajde vidimo šta je za dobijem. Boga, mogu treći, ima dobrih jaja, ajde udaraj bolan da dobije 650.000. Čekaj čovječe, udaraj, trebam petova vrate, ba je slud. Daj nešto dobro, daj, opet hoga, pa jevo te mal hog, pa pipi, pardon ljudi, izvinite, znači nemojte se ljuti, ali ne mogu da vjerim da hoga dobijam 10 puta za ridom, znači ovo nije realno, ovo nije realno, evo, koga da udaram, koga mi je najbolji da udaram? Evo ovog velikog duže udaraš, evo. Dolazim, udaram, evo. I onda neću ga ja izudarati, ti ga izudaraj do kraja, sam da ti malo može, znači, evo ga kombo, bježi,
Kombo, kombo, eto ga. Bježi, bježi, da, bježi, da, bježi, to je to, gotovo, gotovo, gotovo. Ej, jesi sad usporio kad sam ja prešao. Ne, vezi, pa jači si od mene, imaš šećeg peta, nešto imaš, razumiješ, to je to. Ajde, sad udaramo ovog ovdje, majmuna, ajde, znači lagano. Imam preko 600.000, ti? Jesi dobio što sad para kad sam ja ovog gubio? 9. Ma oču sam, nisam. E, to je bitno, to je bitno. Udaraj, udaraj. Imamo gore još ready ovaj poklon. Sad ćemo tamo, znači to na početku, jel? Ne, gore. Gore ovaj ready, poču. Aha, ajde da vidimo, znači claim. Dobro. Imam... Evo ti puta, pa dva, impe. Puta dva, šone. Puta dva, udaraj ga. Da ga udaram, evo udaram, znači slušaj. Pa mi već šta? Sad možemo da idemo u novi svijet, brate. E, može, to ćemo i da uradimo, to ćemo i da uradimo, šta? Ja, šta? Deb, ti, kad ubiješ tog, provjeri rukavice kakve dobre dobiješ. Sad ću sam da ovog ubijem, znači da se riješimo ovije budale i to je to, Rocky, ajde, pomaži, udaraj, udaraj. Ma to, dora, Rocky, ja sam ja. Ma to, dosta, majmune jedan, evo, dosta, ubit ćeš ga, pes normala. 52.000 snage imam. E, sad da vidimo rukavice i ovo puta 28 rukavice neki. Bogat. Halo! Pa ti brutalne rukavice imaš. Po Rocky 226, znači sad po udartu im te. Treba li sad te pomoć, znači već sam te stigao preko milijun. Slušaj im te. Ajmo dalje, sad kako ovo, kliknimo samo ili... Nekon tam. Treba, okej, i jo, vidio vamo neki Super Mario. Gledaj, Super Mario. Udaramo Super Mario, ljudi moji, znači udarat ćemo ga 20 dana. 20 dana ćemo udarat Super Mario. Treba mi bukvalo 10 kritikala. Koji je, a ti udaraš ovog? Koliko je Super Mario milijuna? Super Mario ti je 25 milijuna, pa ti skonta. Znači, Rocky ništa ne govor. I čekaj, ja imam preko 500.000, želim da otvorim još jednog peta i ja mislim da će to da bude to za prvu epizodu. Vi ukoliko želite drugu, pišite nam dole u komentarima i to će biti perfektno, a ja bi sad želio kada bi dobio... pa vidi ovo impe. Sljedeći jaje košta 2.75 milijuna, ja mislim 75 milijuna. Šuti, ozbiljno, kako toliko para? Pa evo ubio sam ovo impe! Dobio sam rakuna ultra rare, čovječe! U čemu? U ovom drugom od 45.000. Evo sad će impe da otvori ovaj jaje. Jel ti imaš ovog majmona? Koliko košta kažeš, 2 milijuna? 2.75 milijuna. To je to, jesi spreman? Ajde da vidimo, ja ću sam slušat šta dobio. Bam, dobio sam... Šta je? Dobio sam nekog cuku rare. Čuj, cuku rare, koliko je, David? On donosi, znači, puta 7. Meni ovaj moj donosi, znači, puta 3. Puta 3 mi ovaj donosi. Puta 7, mogu te reći da je dobro ovo. Slušaj, ja imam ideju, želim samo još ovog da ubijem i to će da bude to tako da ovo će da bude... Nemoj mi pomagati, evo ovog ovdje majmuna. Koliko dobijaš pudarcu? Ja 290. Ja 286, pa tu smo mi. Tu smo. Koliko imaš snage? Snage, gdje piše? Ovo dole, 86.000. Aha, ja imam 97.000. Koliko imaš? Evo 100.000. Upa, dobro je, tu smo, ne problema. I da vidimo, ljudi moji, koliko smo para da dobijemo. Impe! Halo! Dobio sam 900.000, čovječe. 900.000, samo što sam ovo gubio, pa ja ne mogu da vjerujem, ali zato sljedeći level košta 250 milijuna, tako da ovo će da bude jako, jako zanimljivo. A vi ljudi moji, ukoliko ste uživali u ovom videu, like, share, subscribe, posjetite im padnom kanal i čujemo se, vidimo uskoro. Boj!